I kada pričamo o tome kako je bilo nekad, kako je sada, obično ističemo da javna preduzeća prate uspešne rezultate grada i ako bi se vratili u 2003. godinu, šta ste zatekli, a šta imamo sada, drastična je razlika. Pa ja slobodno mogu da budem malo pretenciozan i neskroman. Mi nismo modernizovali javna preduzeća, mi smo izgradili nova javna preduzeća. Dakle, pogledajte koje god hoćete preduzeće, evo vodovod. Mi smo 30 km azbestne mreže promenili u gradu, uložili oko 3 miliona eura samo iz projekta KFE-a plus iz projekata, odnosno budžeta vodovoda. Mi smo uveli kanalizacijonu mrežu u selima na kružnom putu, selo Krupac, Poljska Ržana imaju kanalizacijonu mrežu, napravljeno je postrojenje za pročišćavanje otpadnih voda za Krupac, za izvor i Bedrovac je počela da se gradi kanalizacija i još u mnogim drugim selima smo preuzeli vodovode. Dakle, skoro potpuno jedno novo preuzeće. Kad je u pitanju toplana, apsolutno novo preuzeće. Nova energana, nova zgrada poslovna. Nigde dimnjaka. Nigde dimnjaka, dakle sve kotlarnice u gradu su ugašene, Bujica, Sud, ATP, Češalj i centrala, i svuda su se ljudi žalili da ima izduvnih gasova, sve je to ugašeno, sada se iz jednog centra, iz modernih novih kotlova greje, pored toga morali ste da do svih tih postanica napravite toplovode i u mnogim zgradama, gotovo u svim, su promenjene postanice, dakle, potpuno novo preduzeće. Regionalna deponija nije ni postojala, potpuno novo preduzeće koje se bavi jednim velikim značajnim pitanjem tretiranja otpada. Direkcija, setite se gde je bila direkcija. Čekajte, kod deponije samo hoću da podsjetim. Malo pre ste pričali o tome da treba zaokružiti sistem kada je u pitanju otpad. Deponija imala prvu svoju fazu. Krenula je druga faza i jednom ste najavili da treba se nastave radovi u trećoj fazi. To je jedan od retkih primera u Srbiji. Mi treba da radimo da imamo savremenu deponiju, ali treba da radimo na tome da što je moguće manje otpada odlažemo u zemlju. Dakle, treba da radimo primarnu separaciju, to je separacija na mesto nastajanja otpada, dakle, da kod kontejnera imate mogućnost da razvrstate otpad na plastiku, staklo i drugi otpad, i sekundarnu separaciju. Na samoj deponiji imate postrojenje za sekundarnu separaciju da vratite deo otpada u ponovnu upotrebu ili da se proda onima koji to ponovno upotrebljavaju. Dakle, ima dosta još posle i u deponiji, ali sam hteo da kažem da ona nije ni postojala ranije. Pa setite se gde je bila direkcija. Direkcija je bila zavučena u jednim kućerku... Od kafane Srbije prema Lisi. Od kućerku u niskogradnji. Dakle, sada ima lepe moderne prostorije gde ljudi rade plansku dokumentaciju. JUP je bio u zgradi suda u nekom suterenu. I tako dalje, tako dalje. Dakle, to su novo, više nego modernizovana javna preduzeća. Samo da smo to uradili, pa je mnogo. Ali ja mislim da smo uradili mnogo više. Komunalac Bomandoli se često žali da sa manjim brojem radnika izvršavaju izuzetne obaveze. Svedoci smo brojnih parkova, čega sve ne, tako da je i taj deo... Dakle, komunalac smo izobravili, dakle, oni su zaduženi za održavanje zelenila, gradske pijace, grobalja, čišćenje ulica, sve rade na zaista dobar i perfektan način i mi im širimo delatnost. Ranije sela nisu bila obuhvaćena odvozom smeća, ako se sećate. Sada su gotovo sva sela obuhvaćena organizovanim odnosom smeća. Parkovi u gradu su preličeni, što kažu Pirotčani. Mi smo se jednom smejali na podatak koji je komunalac rekao, ali u šali, ne zlobno, ali je to značajan podatak. 2017. godine su 40.000 cveća zasadili u gradu, 40.000 komada cveća. Ja se šalim da smo tada otprilike 40.000 kvadratnih metara imali i asfalta, za svaki cvet po jedan kvadrat asfalta na drugoj strani. Dakle, radi se mnogo, ulice se uređuju, parkovi se uređuju. 700 i nešto stabala, to je izuzetna stvar. Komunalac sadi, pre neki dan su sadili pored kompenzacionog bazena. I ako pamtimo neka vremena ranija kada je rađen kej, sada pamtimo novo vreme sa novim kejom i novim stablikama. 700 stabala na keju i oko kompenzacionog bazena, ali još 25 hektara pošumljavanja. Dakle, dosta ulaganje u nove zasade, svaka ulica ima novi zasad. To je tako se bori za ekologiju i tako se bori za izgled grada i za pluća grada. Sa druge strane, ja kažem da je Kej i Kale jesu personifikacija naše grada. Ako se setimo kako je izgledao Kej i kako je izgledala tvrđava Kale 2003. godine, pa i park, pa i kanal.
ali da se skoncentrišemo na Kej. Dakle, bio je napušten, mračan, lep, ali nedovoljno održavan. Imali smo lipe koje padaju na Keju i koje niko ne sklanja. Pogledajte sada Kej. Osvetljen, popločan, svi mostovi na reci su ili izgrađeni novi, ili renovirani, ili rekonstruisani. O Keju se brinemo, kosimo travu, orezujemo drveće, Kej smo produžili, sada ga produžavamo uzvodno od drugog ringa i železničkog mosta. Dakle, potpuno smo ga promenili, od one mračne slike u jednu svetlu sliku i ponos grada. Slično je bilo i sa tvrđavom. I mislim da je to otprilike neka slika koju ja pravim kada sam zatekao grad 2003. Mračan i neuređen sa mnogo nedostataka, kao što je bio Kej, i sada svetao blistav sa perspektivom kao što je sada Kej.